eto to stanje u Vojvodini, ne je to Nenad Čanak, mislim, znamo sad se baš promoviše ta ideja da Vojvodina nije Srbija, da treba da bude nezavisna država. Eto, interesantna stvar je da pre nekoliko meseci je baš na Svetskom ekonomskom forumu Vojvodina prikazana kao nezavisna zemlja. Da li će se zaista Tako. stvoriti ta nezavisna Vojvodina? Pa, da li će se stvoriti nezavisna Vojvodina, da li će se pripojiti nekoj drugoj državi koja očigledno merka da uzme nju, ili je možda sve to opet mamac na koji moramo da gledamo dok nam neko otima jug zemlje. Ja ne mogu da znam šta je u njihovim glavama i šta je u njihovim umovima. Naravno da postoji ta mogućnost, naravno da postoji taj rizik i naravno da ne treba stvari prepustiti slučaju, ali opet kažem, ko da ih prepusti slučaju? Mi imamo okupacionog upravnika. Mi imamo predsednika, predsedništvo, vladu, premijera, ministre, opoziciju koji nisu naši, odnosno ne rade u našem interesu, a možda i doslovno nisu naši, ni porekli. Tako da, naravno da se ne slažem sa, ajde kažem, onom politikom koju sprovode Čana, Kodžić i slični, i ne znam, o nekakvoj vojvođanskoj supremaciji nad Srbijancima i tako dalje i tako dalje, kako oni vole da kažu, pošto sebe na samim tim izrazima separatišu, ali opet kažem, a ko će to da spreči? Znači, ne vredi dok se ne podigne doslovno kuka i motika, a opet onda kažem, a ko će da podigne kuka i motika? Jel vi shvatate da na ove proteste, znate, kada je bila aneksija Bosne i Hercegovine 1908. godine za vreme Karađorđevića, kralj Petar nije ništa uradio povodom toga. Znate li samo koliko je naroda izašlo na ulice u odnosu na one brojke stanovništva koje su tad postojale u Beogradu? Šatori su se podizali, prvi dobrovoljci su bili Branislav Nušić i Jovan Dučić da idu. Nadežda Petrović je bila u tim isto šatorima, da idu za Bosnu i Hercegovinu da pomognu svom narodu. Mislite da bi neko danas, pa oni ne mogu da izađu na najobičniji protest oko neke mnogo smešnije stvari, koja nije neozbiljna, ali mnogo smešnija od, recimo, okupacije ogromnog dela naroda od strane, recimo, Austro-Ugarske u tom momentu. Znači, taj narod je degradirao. Gde je degradirao, da li je to posledica tih istih Karađorđevića, da li je posledica komunizma, Pašića, radikala, Šešelja, Draškovića ili možda svih njih zajedno sa Vučićem, zaključno i DOS-om i tako dalje i Miloševićem, pa ja verujem da jest. Da se jednostavno promoviše taj mind control program koji je usađen ljudima u glavu i vidim da postaju sve pokvareniji, sve ljigaviji, sve odvratniji, sve licemerniji. Dvoličnost je sada više nije mana, dakle, to je najveća vrlina, to je nešto što se očekuje i, kažem, to su užasno porazne stvari na šta smo morali da se, na šta moramo da se spustimo, šta da trpimo, ali eto, očigledno neko misli da je to jako zanimljivo i gleda ovaj narod kako se pati i kako se valja u sobstvenom blatu, a možda jednog dana i u sobstvenoj krvi. To stanje u Africi, mislim, baš prošle godine smo čuli ti pučevi što su bili u Gabonu, u Nigeru. Mislim, sad ništa nisam čuo o tim vestima u Africi. Ne znam kako je to Zapad opustio samo da ih otere tamo. Šta se sad zapravo događa tu u Africi? Pa, opet se događa jedna vrsta dogovora, ja sam već o tome govorio, vezana za pad frankofonije. Dakle, kada pogledate, to sve francuske kolonije. Gabon i Togo su ušli u Commonwealth, dakle, stali su na tu anglosaksonsku ili englesku stranu, možemo otvoreno tako da kažem, britansku. U Maliju, u Centralnoafričkoj republici i u sličnim državama vidimo tu vrstu uticaja Rusije, odnosno Wagnera. Dakle, Rusija očigledno smatra da je važnija zbog svojih dobrih istorijskih odnosa i kulturoloških, da kažemo, povezanosti sa narodom Nigera i ruskim narodom, da je važnije da oslobode Niger, da oslobode Srbiju od zapadnih upravnika. Naravno, ovo govorim sarkastično u potpunosti, ali treba da se malo zapite ljudi zašto je to tako. Dakle, po mom ličnom mišljenju radi se o planu, ali kada pogledate,
Recimo, neke od tih firmi koje su Rothschildi osnovali su otišli na jedan ili dva dana i vratili su se ponovo. To niko nije objavljivao ovdje, sem mene da ja znam barem. Ne da se hvalim nešto, nego opet kažem zašto to niko nije objavio, pa da bi držao ljude u određenoj vrsti, ajde kažemo, iluzije da nešto negde propada i tako dalje i tako dalje. Znači, ljudi morate shvatiti da propadne cela Amerika, da ne ostane kamen na kamenu. Amerikom ne upravlja Amerikanci, Fed je privatan, dakle ne upravlja američka vlada, kakav crni Biden, kakav Trump, kakav Bush, Clinton, bilo ko. To nema veze s Fedom. Tako da ti ljudi mogu da premještaju svoj kapital gde god. Ja smatram da je sav u stvari kapital na izvestan način njihov, odnosno imaju ga premještanog u svim zemljama sveta. Samim tim, ono što se desilo u Nigeru je samo dogovor premještanja kockica u određenoj vrsti mozaika, koji, da kažemo, je rezultovao time da su oni postigli to što su postigli, da to je izvestan broj pučeva, izvestan broj promjene politike, ali sve to na spoljnom nivou. Dakle, to je sve zavijeni celofan. Ono što je unutra, suština i forma, zapravo ostaje na nekom istom nivou. Naravno, može da se iskoristi to i pozitivno za te države i može da rezultuje određenom vrstom dobitka. Ja sam govorio o Čadu, kako uspio da nacionalizuje određene svoje resurse koje je držao Exxon Mobil, i oni su uspeli to. Zašto mi ne uradimo tako nešto? Pa zato što očigledno ljudi koji vode ovu državu nemaju ni trunke nacionalne osvešćenosti, ili opet kažemo, zaista je Vučić Šiptar, Ana Brnabić, ne znam, Hrvatica, ovo ono, mada on nema i poreklo iz ovih ovde krajeva, ali to je jedna strana porodice, jedna ne, i ne znam, Bakarec i slični ljudi, ali opet ljudi govorimo, vi ste preuzeli odgovornost za tu zemlju. Oni nemaju odgovornost za ljude, nemaju empatiju, nemaju bilo kakvu vrstu milosti i saosećanja, i ja verujem da im je drago i da uživaju u tome da narod pati. Da je to neka vrsta patologije u njima, i da je njima zapravo velika vrsta užitka to da vide srpski narod u patnji. Evo to stanje u Ukrajini, mislim, znamo ta to ofanziva koju su Ukrajinci počeli, eto prošle godine je bila neuspešna, nisu uspeli ništa da zauzmu od Rusa. Vidimo da Rusi uopšte ne vrše neke ofanzive, samo čuvaju teritorije koju su već zauzeli. Kako mi da li će to stanje i šta može sad trebamo očekivati to oko toga u budućnosti? Pa ne treba se previše time ni opterećivati, pozicioni rat se nastavlja, artiljerijski dueli, upotreba većih broja dronova i sa jedne i sa druge strane, crpljenje neprijatelja, rat iznurivanja, već smo govorili o tome, očigledno neće doći do velike ofanzive sve dok se ne iscrpi jedna ili druga strana u većoj meri. Zelenski je objavio tu novu ofanzivu ili plan nove ofanzive, međutim, kao takav, taj plan nema mnogo šansi za uspjeh, s obzirom da ni prethodni nije uspeo, a sada su već mobilizacioni kapaciteti sve manji i manji, verujem u nekim regijama da nisu, mada možda su to najgore regije, ali verujem da nisu preko 5%, što i govori da će oni moći da mobilišu negde 100-200 100 će sigurno moći, ali ne, možda nekih 200-250 hiljada ljudi na ove sada brojke koje su opet velike. Znači sad ne govorimo da oni imaju 230 hiljada ljudi, ali imaju zaista velike brojke tamo. I sada na terenu, i treba uzeti u obzir one koji će se trenirati u Rumuniji, one koji će se trenirati u hiljade i hiljade koji će se trenirati u Britaniji i u drugim državama, ajde kažemo, Evrope, kako kontinentalne, tako je to i samog ostrava tu. Tako da rat će još potrajati, moguće tamo onoliko koliko je nama potrebno, koliko je Aleksandru Vučiću potrebno da preda Kosovo na najbezbolniji način i da ostane na vlasti, jer to je njemu naravno cilj, da uradi isto ono što je Pašinjan uradio. Jer i ti Jermeni su čekali da Rusi izvrše ofanzivu, ništa od ofanzive nije bilo, sad su stali na, tako reći, zapadnu stranu. I šta je bilo, Alijev je uzeo Nagorno Karabah za sebe, čak su govorili da će da idu dalje. Gaza isto su čekali na Ruse, videli smo kako je to sve prošlo. Tako da ne treba se zaluđivati previše tim stvarima,
stvari su na frontu takve da su potisnuti Rusi iz Sinkovke, jednostavno oni su gore u nekoj šumi već boga oca vremena. Kod Bahmuta su ostvarili nekakve, ali to govorimo nekakve dobitke, govorimo ne znam, kilometar dva. Ljudi, to je smešno, mislim, kod Bogdanovke, kod Hromova i tako dalje. Kod Rabotina manje više se ništa ne menja, kod Krinkija, dakle Ukrajinci su prešli drugu stranu od Dnjepra, stigli su do Krinkija, tu su se zaustavili, tu se isto dešavaju sada većinom manje artiljerijski dueli, ali i više napadi samih dronova. Pardon, dolazi do uništenja i flote, avijacije, u Rusu su izveli najveći napad raket po Ukrajini, ali kažem opet, to su sve manje više zaludne stvari, jer ne vidimo velika pomeranja na frontu, ne vidimo zauzeći bilo kakvih strateških mesta već dugi, dugi niz godina, dugi, dugi niz mjeseci. Ni Bahmut nije nikakvo strateško mesto, nemojte se lažemo, ali kažem opet, za propagandu je dobro, vidim da se mnogo o tome pričalo dok su neki ušli u parlament. Kad su ušli u parlament, više im nije bilo bitno da pričaju o tome, to više nije aktuelna tema, tako? Iskoristili smo je za svoju političku propagandu. Evo, ovaj sukob između Izraela i Palestina, po tebi, da li postoji neka vrsta rešenja za ovaj sukob? Da li je stvaranje palestinske države jedino rešenje? I kako komentariš to stanje? Da li postoji ikakva vrsta rešenja ovog sukoba između Izraela i Palestine? Pa jedno od rešenja je uništenje Gaze. Nažalost, mislim, cela priča o formiranju dve države i tako dalje, pa dobro, ko to kaže? Kaže Rusija, kaže Kina, kaže Erdogan i sem što kažu ili urade nešto, ne urade ništa. Poslali smo humanitarnu pomoć. Džaba tebi hrana i to ako će tebi da bomba padne ili raketa sutra na glavu. I da ti pobije i tebe i celu porodicu. Tako da ne vidim ko bi mogao to da zaustavi na bilo koji način. Imamo tu aktivaciju Hezbollah, ali eto i njihove neke žrtve, nije ni par stotina ljudi izginulo. Ne radujem se, ne kažem da bi trebalo da izgine, ali kažem nisu to sukobi velikog intenziteta da će neko to da zaustavi na taj način. Nego oni očigledno računaju na neku vrstu slabljenja Izraela, a s druge strane ovi računaju na uništenje Hamasa, a oni mogu da vide Hamas i u novorođenčadu, tako da novorođenom detetu i u starcu. Opet kažem, videli smo vojne operacije u Gazi, ulazak Merkava 4 tenkova, ulazak njihovih specijalaca, borbe gde Hamasovi borci izlaze iz onih tunela, likvidaciju velikog broja oficirskog kadra samog Hamasa. Naravno, bilo je i likvidacije izraelskih oficira, ali opet kažem, jasno je ko ima prednost u ovom sukobu. Pa prednost je apsolutno u rukama Izraela. Tako da ne mogu ništa da prognoziram. Ja sam nekako gledao i da se distanciram od tih tema. Morao sam dotrati sve stranice, sve Telegram kanale i to je, i kad vidite snimke te dece, neke mrtve, neke žive, ne bude vam baš dobro. Naravno, ne kažem da ne treba pričati o tim stvarima, ja to uvek pomenem kada mogu, kada gostujem negde, pa tako i ovom prilikom, ali kažem, šta će pomoći to? Šta će pomoći to što samo neko priča, kada vrhovi država, predsjednici, vladari tih država ili takozvani vladari samo demagoški podržavaju Palestinu, a zapravo puštaju da neko vrši, ja ću slobodno reći, genocid nad stanovništvom, jer to nije ništa drugo nego etničko čišćenje. Naši se kamere zaustavili, ne znam što, naši se ne moraju daći sad na kameri. Jel sad ok, evo ga pomoć. Ne znam što, sad nešto isto kao zaustavila se kamera u mestu kao. Ali me čuješ? A, čujem te, čujem te. Pa ne znam šta li je s kamerom. Ajde, nastavit ćemo, nije problem. Ovo ćemo da isečem. Nedavno je papa je zvanično priznao homoseksualnost u Rimokatoličkoj crkvi. Ne znam da li si, vjerojatno si da to čuo. Da li imaš neki komentar oko toga? Koliko sam shvatio, on je odlučio da blagoslovi ne sam čin, nego pojedince koji pristaju na taj čin. Ali mislim, opet, nije šija nego vrat, nije
vrat nego šija, nije šija nego suni. Mislim, o čemu pričamo? To je ono gde jednostavno rimokatolička crkva srlja u još veći nemoral, još veće ludilo sa ovim liberalnim papom. Moguće da dođe do izmena svega toga dolaskom radikalnije pape desničarskog, ali ovo je sve u sklopu te agende o, kako su oni to nazvali, pa ajde kažemo jednostavno agenda 2030, da, veliki reset, velikog reseta, i očigledno resetuju i sa moralne strane čitavo stanovništvo, i neke stvari koje su bile društveno neprihvatljive postaju sasvim normalne u današnjem svetu, i to je ta nova normalnost koju pominju, što kaže profesor Nestorović, mislim naš, je li tako? Tako da zaista ne znam šta reći, ima dosta iskrivenih homoseksualaca, to treba napomenuti, čak i na ovoj YouTube sceni, koji gostuje na ovakvim kanalima, poput tvog, Balkan Infa i slično, ja neću tome da govorim, a puna su im usta, ne znam, pravoslavlja, ovoga, onoga, tako da u svakom čoveku se krije nešto, možda ne svakom, ali mnogim ljudima se krije nešto zlokobno ili nešto izopačeno, a očigledno je katolička crkva odlučila da te nečiste sile ili tu nečistotu kod ljudi, jer ja to smatram nečistotom, promoviše i, ajde kažemo, na neki način propagira u najboljem svetlu, kao da je to nešto jako pozitivno i nešto što će doneti veliku vrstu napretka civilizacije ili nekoj, ne znam, boljitka narodima. Jasno je da homoseksualizam, ako ne sa te moralne ili verske strane, što je potpuno suludo da crkva odobrava, s obzirom da se poziva tako na Bibliju, da on, barem s demografske strane, deluje katastrofalno države, jer jednostavno smanjuje se natalitet, mortalitet ostaje visok, ali eto, opet kažem, mene to ne čudi njih i ne bi me čudilo da izvedu i neke još luđe poteze od toga koje bi vodile stvari u tom smeru. Da, za kraj emisije, da li možda imaš neku poruku za gledalce oko stanja u Srbiji, u svetu? Eto, dosta ljudi veruje da se približamo nekom kraju, da je situacija sve gore i gore. Da li imaš možda neku poruku, nešto bi želeo da kažeš gledalcima za kraj? Pa približavamo se kraju, samo kraju čega? Kraju jednog ludila da nastane novo. Mislim, zaista nije mi jasno šta ljudi više čekaju, da li čekaju vođu, da li čekaju mesiju nekog izmišljenog, da li čekaju nekakav spas sa neba, sa ovoga, sa onoga, ljudi, država se raspada, svet se raspada, uzmite stvari u svoje ruke, uzmite odgovornost u svoje ruke, to je odgovornost ne samo nad vama, nego nad vašom decom, nad vašim pokolenjima, i odgovornost koju imate i obavezu prema precima koji su za ovu državu ginuli i svoju krv prolivali, kao i svoj znoj. Izađite glavom i bradom, recite šta mislite, nemojte se plašiti ni Aleksandra Vučića, ni službi, ni ovih, onih, vladara, nevladara, savladara, sve jedno je. Niko ne može da vam oduzme čast, čast možete samo da izgubite sami, i isto je tako vezano za isti taj proces i vaše poštenje, tako da budite čvrstog karaktera i ne dozvolite da manipulišu vam. Hvala ti ponovo za ovu poruku za gledalci, hvala ti ponovo što je bio gost, sve najbolje, čujemo se u budućnosti. Hvala tebi, Marko, pozdrav za sve gledalce.